koleginica i ja obavile smo ključnu aktivnost job shadowing, gde smo svaka prisustvovale časovima svojih stručnih kolega. Videli smo da nije čas samo na nastavniku, gde mi ovde u našem sistemu obrazovanja više nosimo čas na svojim plećima, tamo je malo drugačija atmosfera, ležernija, doduše i odeljenja su malo brojnija u odnosu na naša odeljenja. Vode se debate na date teme izuzetno dobro. Nešto posebno što je ostavilo utisak na koleginicu i mene je to da svako stručno veće u okviru te srednje stručne škole ima svoju elektronsku bazu podataka. Unutar te baze podataka nalaze se svi programi i planovi rada sa sve pripremama i nastavnim sredstvima. Poučeni tim iskustvom, mi već u našoj školi startujemo od septembra s istom praksom. Tu bazu podataka smo već pohranili, formirali i u septembru i naši nastavnici imaće priliku da olakšaju sebi rad i pripreme za čas. Prvo iskustvo vezano za pisanje ovog projekta je to što koleginice i ja prvi put smo pristupile radu jednog ovakvog projekta i to je za nas jedno divno iskustvo, a i privilegija je bila biti u ovakvom timu među ovim ljudima. Kompetencije jezičke smo u svakom slučaju pojačale i jedna i druga, i engleski i nemački jezik, tako da smo jako zadovoljne i obogaćene ovim iskustvom, kako mi, tako i naše učenice.